Zack. So. Zu. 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 Hajde, hajde, domaćice! Jesi naš? Šta, tvoj smisao za humor? Ne, nema ga nigde. Šalim se. To je tako trebalo lepo da bude izgledaš. Hvala, hvala za ovaj praznik. Po, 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 po. Danas sam princeza. Ćao. Ne, ti trebaš ovo da uradiš. Da, da, to. Ne, nema veze. Ja sam, vidi, snimate ona kamera odande, tako je, sve odlično je. Tako da ne ide mi ova uloga princeze. Jeste, ne, super si, stvarno, baš lepo izgledaš, majke. Hvala. Umeš ti kad hoćeš. Dobro večer, dobri ljudi. Ivana Šopić, predivna, prepodobna, prelepa, prezgodna i... E, sad mogu da idem kući, to je to. Hvala ti, to sam. Hvala, vidimo se. Da, ajde pa tako. Aj, nema veze, praznike pa ću da ispoštujem, ali zato sam i došla malo po svoj, ja kažem, ego punjač, lepa, slatka, lepo si se obukla, lepo izgledaš. Jeste, majko. Srećan praznik i to je to. Pa ne, ali šta, ne. Da je, kamo sreće, subota, ono, regularno da je sve kako nije. Ali uskoro će, braćo i bratanice, neke najave kažu da će kafići i to normalno početi da rade od 8. maja. Zašto baš što je, pa ne, tako nešto. Dobro. Pa kao posle verovatno slave i tako dalje. Što je sjajna vest. A iz druge strane, koja je to razlika u odnosu na ovaj rad sada? Jer sad samo rade bašte, kapiraš što ću ti kažem? Da. Tako da mi to ništa nije jasno. Čekaj samo sekund jedan. Ne, ne, opusti se. Dobro večer, dobrodošli. Emisija Pitam za druga. Da. Hvala što nas gledate. Hvala što ste i večeras ovdje sa nama, kao i svako večer. Čitajte Red Portal, tamo svašta zanimljivo možete da pročitate. Ali dosta toga zanimljivog Panda i ja ovdje kažemo, pogotovo ja. Tako da ono što eto propustite možete pročitati na Red Portalu, čuti na Red Radiju, najbolju muziku. Sa nama smo da gledamo klipove koji su, šta? Smešni. Smešni, jako smešni i još smešnije moje najnaše fore. Kad Ivana kaže gore, pusti smešan klip, ovi u režiji ne znaju šta da rade, druži. Da, da. Jer ne znaju šta je meni smešno, onda ne znaju šta da klikam. Da. Dobrodošli, dobri ljudi, vredni radni pomalo poštenje narode, Balkane i dijaspore, Red televizije 8 sati. Možemo ovde PGM da pustimo nama u izlaz da bismo mi ovde se bolje snalazili. Ovako nam deluje kao da nešto to. Ništa, ovo nije šifra. Ovako mi pričamo u šiframa. U zadruzi pričaju drugačije u šiframa, mi ovako pričamo u šiframa i to je sasvim u redu. Šta se dešava? Gledamo zajedno sa vama šta je bilo najzanimljivije tokom jučerašnjih dana. Jučerašnji dan, boga mi, poprilično jak. Znači, bilo je ono Karate Kid. Da. Iako ima 40 godina, on je Karate Kid. Tačno, imali smo i vodoinstalatera, htjela sam da kažem vodomehaničara, ali sam se ispravila na vreme. Zato što vodomehaničari postoje samo u Ivani Nemašti. Da. Tako da, eto, svašta smo imali, svakakve majstore, imali smo i kung fu majstore. A dobro, to ćemo sve da vidimo. Danas je subota, juče bio veliki petak i nisu se održale nominacije, zadrugari su pošteđeni ovo nedeljnog izbacivanja, obzirom da je sutra Uskrs itd. itd. Time ćemo se najopširnije baviti u ponedeljak kada budemo gledali pregled vikenda. Ali naravno, farbali su jaje, ispoštovali su običaje i kao i svakog velikog petka u zadruzi, posvađali su se na krvi nož. Tako da vidjet ćete večeras ko je to obeležio jučerašnji dan i ko se svađao, ko se istakao i isticao u tome. Znaš kako oni shvate u stvari veliki petak? Kao velike svađe, veliki petak. Kad je običan petak, onda se malo manje svađaju. Kad je 13. petak, onda to bude krvoproliće. U zadruzi je to bilo drugačije. Znaš da se često bilo ono, kao, znaš, veliki četvrtak, svaki četvrtak je bio veliki četvrtak ili sreda, jer kao, ko se posveđa četvrtkom, kao, dobro je, vrate, ajde, nećeš biti podignut sutra, znaš? A, da, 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 sutra je petak. Sutra je petak, kao, vi ga, oj, znaš, kao, šta ti imaš, šta skačeš, sutra je petak, znaš? Da, ili subotarka, tako se zvali, da. Tako da, kod njih to ništa ne važi, oni se svađaju i ponedjeljkom, jutrkom, i petkom, i sredom, i četvrtkom. I danas je bilo isto jako zanimljivo i burno tokom dana, ali opet ponavljamo, o tome ćemo nešto opširnije u ponedeljak. E, sad kad si rekao to što su zezali Minu da je subotarka i tako dalje. Mimo, Mimo. Da, na kraju Mimo ušao u superfinale, svi je zezali da pravi fake svađe da je ne bi izbacili. Kad pogledaš tada... Gotiv je nju narod, brate. Pa da. Narod je nju skapirao, narod je odlučio tako i to je to. I Mima jeste simpatična, malo je bila nama naporna tamo, mislim, bar meni u određenim trenucima. Ja sam izbjegao svađe s njom jer ne moš pobediti u tim svađama. Tako da, ovi ostali koji su se pecali, njima svaka čast, to tako i treba. Dobro, rekli smo Red Radio, Red Portal. Naravno, imamo jednu stvar na koju hoćemo da vam skrenemo pažnju. To je Globaltel i Globaltelov reciklomat. Vidjeli ste juče, ja ću probati ovo da izrecikliram. Da, ovo nije fora neka, nije, znači ovo se stvarno desilo.
Imate redtv.rs, Instagram profil, pa pogledajte o čemu se radi. Reciklomat izgleda ovako, nalazi se u Knez Mihajlovoj. Da. Imam i ja konja za borbu i meni je pukao telefon u toj celu. Posao. Prvi od 25 reciklomata postavljen u Knez Mihajlovoj. Građani ovde mogu da ubace razne vrste ambalaža i u zavisnosti od toga koje vrste u pitanju zaradit će od 3 do 5 dinara. Novac može da se upotrebi kao dopuna kartice za javni prevoz, dopuna za karticu mobilnog operatera Globaltel ili kao donaciju fondacijama Novog Đoković i fondaciju za mlade talente grada Beograda. Talentovana Ivana Šopić je juče, pa za lomljenje tableta, juče objasnila neke stvari. Bila je jedna totalno lucidna emisija, meni se jako dopala. Pogledajte na YouTube-u Red TV-a kompletnu stvar, isickana je u delove, ali možete da vidite o čemu se radi. Imate highlight na Instagram stranici Red TV-a, tako da možete pogledati kratke isečke kako je nama počelo jučerašnje veče i možete zamisliti kako se je nastavilo. Ja sam odlučila da budem zeka, a zato sam danas princeza i danas hodam uspravno, pravolinijski, korak po korak i sporo. Znači, ovako bi otprilike princeze hodale. I nema više rizika, baki. Ceo telefon, ceo tablet, cela kamera i tako, cela ja. Pusti klimu odavde da mi bije direktno u čelo. E, možete klimu od ozdole da bude malo Marilyn Monroe. Znaš ono, znaš onu scenu na šahu? Pusti klimu od ozdole. Nema klima, nema podno hlađenje. Mada, vidi, ja sam za da proluftiraš, ali treba naravno nekada otići i potušiti. Ma kupim parfum i ja završim posao. Ko Miljana, druže. Ma ko će baca pare na vodu? Ima onaj klip Miljanin kad je ona probao neko izložio i kao onako, okej, otišao. A, peče kao, pa normalno. To bio dezodorans, da. Uf, dobro. Tamo gde ne treba. Ma bio rajd onaj, za bube. Dobro. Rekli smo vam sve što treba da znate. Možemo pustiti jednu Milju nakon što smo je ovako isprozivali da ozvaničimo početak ove današnje emisije. Evo sad vam javno kažem u emisiji, jebem vam mater. E, hvala Miljo, divna si, dobrodošla. Hvala ti što možemo da označimo početak emisije. Hoćemo da iskoristimo odmah priliku da ne bismo posle zaboravili da čestitamo Ivi Grgurić rođendan. Može, Iva, srećan rođendan. Da. Lepo se provedi večeras, pretpostavljamo da večeras slaviš. Ma Hilton gori, teba već gori Hilton. Znači, u Hiltonu terasica, ona pogled na Slaviju, malo ono na... Pa kao, oni imaju daljinski gore s onog rooftopa na Hiltonu i pale i gase muziku na fontani, kako im volja, znaš. Meni je u pesmi. Pa u stvari to im je zvučnik, glavni bas. To im je te, pa da, to ti je to. Top. Veliki pozdrav za Ivu, da Bog da mi poklonila Maseratija jer ti više ne treba. Nek si živa i zdrava, vidimo se valjda u ponedeljak ako ne zagineš ono jedno tri dana, četiri rođendanski. Vidimo se u ponedeljak u razvlačenju, svakog radnog dana razvlačenje od 7 do 10 na RTV-u. Dobro, sve smo vam rekli, hoćemo pročitati naslove. Hajde. Ajde, čitamo naslove i gledamo šta je to bilo zanimljivo, bar nama, šta smo izvukli da vam predstavimo u ovih prvih par minuta kao neke top situacije. Ajmo ovako. I u ovo se razume, Kristijan se posvetio farbanju jaja pa našao zamerku. A onda je napravio poseban aranžman za pub. Neka ga ovaj naslov ovde ovako, čitajte ga sa razumevanjem, slobodno. Naravno, evo sad ću ja da kažem da prosto ovo farbanje jaja, mene bi bilo čudno da Kristijan to ne zna, s obzirom da zna sve borilačke veštine, naravno da zna da ofarba obično jaja. Da, ja sam tijel, pa da, to je to. Možete vi pričati šta god doćete o Kristijanu, ali on je jaja uvek imao i normalno da se razume u njih. A ne čudi me ni ovo da je našao zamerku, jer kada bi, razumeš, sada radiš, ko možda danađe dlaku jajetu? Čak Norris i Kristijan Glubović. Upravo tako. Da li je on srpski Čak Norris? Mislim da li je Kristijan izbo nož? Ne, mislim da bi se Kristijan uvredio kad bi čuo da ga upoređuješ sa Čak Norris. A ne veze, neću mu kažem da... Neću mu reći. Iseći će ovo posao u režiji, nadam se da me režija čula, a ne želimo probleme s Kristijanom, ne možda ga porediš sa Čak Norrisom, čoveč. Da. Znaš koliko je Kristijan uradio sklekao? Sve. Dobar. Korona se vakcinisala protiv Kristijana. E, ovo je možda prestara fora, ali ono kao Kristijan je napravio minus pire za pola minuta. To. Jel prestara? Nije prestara, sve te fore su sad top. Naravno da nije. Jer su nove zato što je Kristijan. Da, nije Čak Norris. Tako je, bre. Tačno. E, dobro. Napravit ćemo foru, evo, možda već, nećemo sutra ćemo da bavimo nekim drugim stvarima, ali u ponedeljak ćemo da izvučemo top fore o Kristijanu Golubovicu i da napravimo neke viceve, pa da pričamo tokom cijele emisije. Mislim da će nas napasti da ga favorizujemo. Ne vas. Koji to dan, izvini? Ponedeljak. Ja se radim da ne radim u ponedeljak. Ne treba mi taj živi dokaz na internetu. Dokaz. Idemo na naredni naslov.
O, sjajno. Aj, kaže ovako. Kolaps neviđenih razmera. Bora počeo da psuje Sandri, oca i majku, a onda je ona skočila na njega. Morali su da je iznesu iz bele kuće. Pa evo, ja čitam sad ovaj naslov i mogu da kažem, aj, napokon se Sandra Rešić probudila, s obzirom da je ona od početka važila kao za nekog ženskog Đedovića. Znaš, Sandra je kao Đedović u ženskom rodu, ali eto, i ona je pukla, niko nije hladnokrvan kao Đedović. I nemojte pokušavati da budete kao on. Eto, osmi mesec, Sandra poljubila se s matorom, onda nervni s onom, onda psovanje oca, majke i tako dalje. Ja podržavam u ovoj situaciji iskreno Sandru i normalno da je skočila na Boru i treba. Jer što je ona gora od svih ostalih, pa on njoj psuje samo majku i oca. Da. Gde su tu babe? Gde su desni? Babice. Gde su bre dede na bicikli? Razumeš? Tetkice, da, da. Tako je, tetkice iz škole. Da. Što je ona lošija od ostalih? Da. Samo majku i oca, pobogu, daj. Majka koja je pravila cheesecake i ledene koce. Da, na primjer. Zašto i to nije opsovo? Na primjer, između ostalo. Da, koja ti je najviše, koji si najviše kolačio kao klinac? Ja? Da. Najviše sam volio one ruske kape, to mislim se tako zvali, onako gore kao čokolada i dole neki onaj, što se to zovem? Patišpanj, a? Da, tako se zove. E, pa znaš ti, ti si stara patišpanjika. A meni čupavci, ceo život. Pa to je to, u stvari. I okolo oni kao kokos. Jeste. I ledene kocki sam volio. Da, samo što ti imaš taj moderniji naziv za čupavci. Pa šta sam ja rekao? Ruski patiš... Kapek, bre. To. Dobro, ne biti. Da. To je to, neko zove tako, neko ovako, ali to sam gotivio što se daje primetiti. Ja gotivim i dan danas, a imamo i neke krofne, Nina donela. Ništa se ne skirajte. De bre? Jedno s tomo. Znaš kakvi krofli, najjače bre. Ja sam mislila da blefira. Pola nema, pojeli ste, majke ti. Aš. A ne vezi, sutra nama stiže ovde neko malo mesište, pa... Vidjet ćemo, brate. E, večeras ste jeli, a sutra? Da, da. Sutra verovatno radi druga ekipa, tako da uživat ćete. Hvala Bogu. E, dobro, gledajte nas kod kuće, brate, kad budem ja ovde čeva, polako. Dobro. Bora je juče briljirao, vidjet ćete vrlo brzo i zašto. Još jedan naslov koji je bio fantastičan, jedna od situacija, neverovatno, evo, možeš, molim te. Vodomehaničar, to je ono o čemu sam pričala. Vodomehaničar. Tačno. Pao mu mrak na oči. Za drugari se posuđali oko reda za tuširanje, a onda im je Karić odvalio tuš iz zida. Otkinuo je tuš. Otkinuo je tuš. Pa šteta. Pa šteta. Pa šteta. Viš da je dobro. Za druge, da. Mislim, pa šteta za druge, da. Meni je ovaj... Mnogo žao, u stvari, Janjuš, najžalije mi njega. Čovjek navikao se tušira po 5 puta dnevno i... Da, kako će on sad bez tuširanja? Znaš da je on bio rekao da bi on voleo da osvane kao na nekoj reklami za đuveč ili mesni narezak i tako dalje? Ko? Janjuš rekao, pošto je kao Karić sad vezan za paštetu i gotovo, ovo je kao više kao za neku teleću paštetu ili već kako se kaže. Nije ni bitno. Nisam ispratio to, ali podržavam. Da, ali zanimljivo, 50-oro ljudi na jedan tuš, kada ih je bilo 50-oro na dvoje, bilo je aj podnošljivo, ali sad 50-oro na jedan, da li će veliki šef da im donese novi ili će da bude... Ja im ne bih popravio. Nije, ja bih voljela da gledam taj fajt. Znaš šta je Mića, brate, krenula je sezona bazena. Da. Verovatno će i ovi ostari, razumeš, da zapiraju noge u bazenu. Istina. Jedino Janjuš, eto što će je propati. Jedino njemu. Šta ćeš? Dobro, Bože moj. E, ajde da pogledamo još jednu Borinu situaciju. E, ovo je stvarno... Nadam se da će ovo biti cenzurisano. Vidjet ćete u cenzurisanoj varijanti. Da. Kaže ovako, pokazao vršnjaka, kako god. Bori popustile sve kočnice pa pokazao u kameru čime raspolaže od ide 18. Da, ja nisam video, ali ako piše da 18 plus, čestitamo Bori. Nisam ja videla, ali eto, to je pohvalno svakako. Ali ja sam princeza, ja neću... Pa je li ovo pohvalno ili je ono kao... Danas sam princeza i danas je praznik, tako da priča. Pazi, sada može se kaže da je Bora kroz ove zadruge definitivno sve pokazao. Razumeš? Ali nije još imao seks. Znaš da to Milica njemu zamera. Valjda su nešto pre neko veče su se... Neka... Ja sam princeza, princeza, prc parada, pa sela kažem. Sutra ću da pričam. Kaže, ja sam princeza, prc parada, pa se prata. Sutra, sutra na Uskrs, najbolje. Ja sam prc princeza. PCR, PCR. Da. Kaže ovako, žestoko, šak krenuo da se obračuna sa Cveletom, zamisli. Nastao haos, reagovalo obezbeđenje. Pa ja mogu zamislim taj fajt Cvele i Ša. Pazi, jedna klasična... Zajedno imaju kila koliko ti. Tako je. E, upravo to. Ovo je jedna klasična školska svađa, razumeš to kao šta ti meni ša, ša, šta ti meni ša, ša, ša. Razumeš ono, kad se guraju i to i onda se, znaš, i to. Mislim da nije bilo potrebe za obezbeđenjem, to su te kliničke neke fore itd. Mislim, dovoljna je tara da ih razvoji. Samo jedna tara da razvoji. I Anja. Tako. Sjećaš koliko puta ša se zaletao na nekog gitara, kao moj ne čeka i Fran, znaš. Da, da, da.
Razumeš? Možda mu je pogledao ribu, tu su isti godina. Mislim, Cvele i Tara, šta ima 40. Da, u stvari, ko je kome tu šta? Šta ima 40 godina, Cvele ima 20. Možda će Ša na kraju sve da ih usvoji. Šta ima 40 godina, Cvele ima 22. Dobro. Sam to rekao? Da. Šta ima 40 godina? Ajmo na poslednji naslov da vidite ovo. Evo, Ša ima 40 godina, Cvele ima 22. Da, kaže ovako. Ša nikad laganije, preskače 100. Nakon što se smirila jedna bura, nastala je druga. Obezbeđenju pune ruke je posla. Sad ovako, svi vi. Ti, brate, što se kriješ tamo. Zašto ja? Cela režija, Candy, gledaoci, komentatori na YouTube-u, ljudi u kući. Smejali ste se čoveku kada je preskakao ogradu 15 puta. Sad smešno. Kad stojiš, brate, viš zbog čega? Lagano preskočio. Čovjek je ušao u trening, ti njemu nešto ono kao naš, ti misliš da si zaštićen jer si s druge strane stole, kao te, vjeraj, majmune. Da. I dođe Ša i preskoči najlaganije. Je, znaš što nešto pomišljam? Da sam ja bežala iz zadruge, možda mi se nikad ne bi desio onaj kiks da se ovde sapletem i padnem. Meni to skakanje ne ide. Jel, kapiraš? Mislim, ne bi se desilo ni to sa tabletom. Nemoj me, evo, znači, dovoljno nešto ovo gleda. Dobro. Ja nisam mogla vrati da je to original. Mislila sam da je, ali dobro, je. Šta ćeš? Nebitno, danas sam princeza, nećemo u mračnim temama. Ne. Ispali onaj lik što se rekao da će dođe da popravi. Stvarno? Da. Pa ja sam ti rekla. Sve ovo, još mnogo toga u pregledima dana koji su pred nama, normalno večera ćete biti u prilici i da komentarišete to sve, da se uključite na 0677-300-300, da nam pišete na red donja crta, pitam za druga, za 10 sekundi, sešćemo ovde, ja ću malo da se zapljusnem ubrusom i krećemo lagano.